Pre vas je Petar Jojić. Ako nećete sve da nas pobijete ovde, saslušajte poslanika Jojića. Gospodo predsedavajuća, molim vas, uspostavite red u ovom parlamentu. Poslaniče Obradoviću, imate opomenu zato što urlate ovde. Ja smatram da je ovaj zakon potreban Republici Srbiji, ali da bude primenjivan, kako reče poslanik Filip Stojanović, da bude primenjivan, dakle, na celoj teritoriji Republike Srbije. Ono što moram reći vezano za ovaj zakon, radnici Azotare u Pančevu, koje je bivši režim uništio i opljačkao, nemaju tu sreću da dožive primenu ovoga zakona da bi obezbedili svoja prava u pogledu obaveznog socijalnog, penzijskog i invalidskog osiguranja. 2006. godine, dakle, Azotara je počela da se urušava. Ona je prodata za 13 miliona i 100.000 evra, a da je jedna od pogona fabrika Amonijak 2, Karbami 2, prodat za 32 miliona evra, a njena knjigovodstvena vrednost bila je 45 miliona evra. Dakle, neko je kriv što je Azotara Pančevačka došla u situaciju da oko 1200 radnika i 3000 članova njihovih porodica nemaju hleba, jer je Azotara oterana i gurnuta pod stečaj. Samo Viktorija grupa nezakonitom prodajom pšenice oštetila je Azotaru za 15 miliona evra. Dakle, država mora one lopove i one pljačkaše koji su Azotaru doveli do prosjačkog štapa i doveli je do stečaja. A ko je to? To je uradio bivši režim. Ne možemo to da oprostimo. Ne mogu radnici da zaborave, 3000 duša ostalo je bez hleba na ulici. A ko je to kriv? Dakle, kriv je onaj ko je trgovao pšenicom, prodavao fabrike, prodavao pogone fabričke. Dakle, ljudi moraju da odgovaraju, oni koji su prodavali đubrivo po cenama daleko nižim nego što je to trebalo. Subvencije su davane kriminalcima, ali nisu subvencije davane seljacima.